Imamo bengalke, treba bengalka je. Pređe s druge strane. I ti moraš stati tamo, trebamo slikati je. Pazi auto. Evo ruke u zrak malo, a? Pazi gore, tamo stavljamo. Na kom pazi? Kamo ti u plan je? Sad ima bar jedno bengalko bilo dobro, nešto se palit malo, da. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Dičan, dičan. Znaš da žutom lapom boraš. Jo, je, evo ga. Thank you.
neka samo suzerone, mi vamo šampione. Neka pati koja sveta, Matija je krvak sveta, neka vamo